Kad su sremci krenuli ispred Fruške gore. A sad kad smo tu već gde jesmo, na borovištu druge čete partizanskog, podumarskog odreda na Fruškoj gori, malo da evociramo samo uspomenu na Frušku goru, gde su se nekada čule ptičice, a sada samo šega. Mislim na onu motorku. Neđo i ovo rade pun gas. Što nas neće sprečiti, evo da ovako s polja upoznamo novu Toyota Corolla Cross i da, ajde nekako spoznamo i osnovne razlike ovog ulepšavanja prve generacije Toyota Corolla Cross. Ono što je evidentno i što je najveća razlika, to je da je sada nova Toyota Corolla Cross poprimila onako malo, možemo reći, Lexus izgled. Više nema one velike prednje maske, sada je sve to malo spljošteno u nekom, ajde da kažem, dizajniranom saću. Deluje mnogo modernije, ali da budem iskren, mnogo manje upečatljivo i onako mnogo manje snažno nego što je to delovao prethodnik. Šta reći, sve se menja, pa su sada možda i muške grudi interesantnije od pravih mišića. Toyota Corolla Cross je i dalje po boku prilično dobro dizajnirana, lepo izgleda, a od nazad je, rekao bih, pretrpela samo minorne izmene. Ono što je bitno da Toyota po pitanju kvaliteta interijera nije odstupilo ono što bi rekli ni za jotu od svog uobičajenog stila i manira. Za unutrašnjost možemo reći da je ova redizajnirana Toyota Corolla Cross zadržala sve ono što je najbitnije bilo kod ovog modela. Dakle, to je jednostavnost, odličan dizajn, izuzetno kvalitetne materijale i ono što bi rekli završnu obradu koja je ovako na nivou baš jedne Toyota. E sad, u odnosu na prethodnu, šta je ovde još jako interesantno, to je činjenica da deluje luksuznije, deluje nekako teže, kao da je automobil masivniji. Prema onome što mogu da osetim, evidentno je da je mnogo bolje Toyota Corolla Cross sada izolovana, bar što se tiče podvozja i što se tiče same karoserije, pa i motornog prostora. Jasno je da su se potrudili da naprave mnogo deblje vetrobransko staklo, da ga dobro izoluju u ovom spoju između metala i stakla. Tu je sad ubačeno nekoliko slojeva filca i to je stvar koja, eto, je možda nijansa, ali jako mnogo znači u onom globalnom osjećaju kada vozite neki automobil. Što se tiče udobnosti prednjim sedištima, tu ja moram da ponovim onu moju običajnu mantru, a to je da se Toyota jako trudi da napravi dobre, kvalitetne, tehnološki savršene automobile, ali nikako da se potrudi da napravi veća i komfornija sedišta. To prosto ne mogu da razumem. Sad je to već na ivici onako i dobrog ukusa, ali jednostavno ovo sedište, bez obzira sad na moju kilažu i na ono kakav sam, je dobro za kraće relacije, međutim već sa dužim relacijama od 100-200 km počinjem da osjećam da me sa svih strana stižu nekako neki žmarci. Koliko god se trudili da naprave tehnološki odličan automobil i da ga usavrše, ova sedišta su nešto na čemu se najmanje radi i to je jedna od mojih najvećih zamerki generalno svim Toyotama osim Land Cruisera. Ono što je dobro, Toyota Corolla Cross je zadržala mnogo prostora na zadnjoj klupi, a znamo da je taksisti obožavaju upravo zbog toga, kao i zbog ogromne zapremine prtljažnika koji je negde preko 470 litara i koji sve skupa Toyota Corolla Cross nudi kao jedan i porodični, ali i poslovni automobil koji može i da zaradi i da donese novac. Kod nas na tržištu dolaze 3 verzije, uslovno rečeno, motoriziranosti Toyota Corolla Cross. Prva je sa 1,8 standardnim benzinskim agregatom, druga je hibridna, takođe sa 1,8 litarskim agregatom, a ona najsnažnija je dvolitarski hibrid, kakvog danas vozimo, takođe može da bude s pogonom na 2 točka, s pogonom na sva 4 točka. Danas imamo priliku da probamo dvolitarski hibrid sa pogonom na prednje točkove. Bitno je reći da sistemski uz ove 2 litre radne zapremine i elektromotor Toyota Corolla Cross raspolaže sa nekih 180 konjskih snaga, od kojih je nekih 110 konjskih snaga samo na električnom motoru, uz mogu reći vrlo skroman obrtni moment od 180 Nm, koji je nizak za ovako težak automobil koji meri oko 1500 kg, ali sreća je što se obrtni moment kod ovog elektromotora, koji je sastavni deo pogona, razvija naglo, tako da u samoj eksploataciji prilikom polaska sa mesta i preticanja pri ne tako velikim brzinama imamo izuzetno dobru startnost. Zašto kažem ono kod ne tako velikih brzina? Zato što jednostavno sve ovo je upareno sa CVT automatskim menjačem koji je
nekako sad već prevaziđen, ta generacija tog menjača više ne možemo je nazvati ni modernom, ni adekvatnom dobu u kojem se nalazimo i neki način on limitira ceo ovaj sistem kada su u pitanju veće brzine i veći obrtaji, jer jednostavno Toyota Corolla Cross, ako se vozimo 120 do 130 km na sat, uprkos dvolitarskom motoru, uprkos 110 konjskih snaga u elektromotoru, nema dovoljno nekako energije da iznese sve to, da ubrza bez nekog velikog napora koji se naravno oslikava i u zvučnoj kulisi koja apsolutno probija prihvatljivu zonu komfora. U principu u ovom delu, da kažem, vožnje na otvorenom putu pri malo većim brzinama izgubili smo dosta poena od Toyota Corolla Cross, ali dobijamo na nečem sledećem. Ako se sećate, kod prethodne generacije sam naveo da je najveći problem tog automobila udobnost, da je nekako nemački tvrda, da osjećamo svaku rupicu, da čujemo svako dešanje na asfaltu. Sad imamo sasvim jednu drugačiju situaciju. Nova Toyota Corolla Cross je mnogo udobnija. Mogu kažem da je ovo jedan od najudobnijih automobila u klasi, sa tim što je izuzetno dobro izbalansiran, sa tim što izuzetno dobro drži krivinu, sa tim što je zaista stabilan i što je pravo uživanje voziti ga na ovako krivodovom putu kakvim smo se mi sada kretali po Fruškoj gori. U tim uslovima vožnje je od 80-90 km na sat, zahvaljujući upravo tom elektromotoru, imamo i dovoljno startne energije, automobil je onako dinamičan i sve u svemu jedna sprava u kojoj se zaista uživa prilikom vožnje. Još samo malo da se vratim na interijer, moram da pohvalim ovaj display infotainmenta koji je odlično postavljen, koji je sada jako dobre rezolucije i koji nam prikazuje sve ono što nam je najvažnije od automobila, pa i samu potrošnju. Iako kažu da troši 4,3-4,5 litara na 100 pređenih kilometara, ako se normalno vozi kako mi danas vozimo, ta potrošnja ne može biti ispod 6 litara u proseku. Mi smo trošili 6,2 litre, što sada možemo da kažemo da je jedan sasvim prosek klase. Iako je Toyota nekad bila jako avangardna, pa što se hibrida tiče, koji su malo trošili goriva, sada smo u situaciji kažemo da je ovaj hibridni sistem sada već nekako na izmaku svog veka trajanja i da on zapravo ne nudi ništa više nego što nudi konkurencija, pa čak mogu slovno da kažem, baš što se tiče menjača i one usklađenosti, da je Renault hibridni sistem sada korak ispred Toyote. A najveća primetba ovog hibridnog sistema je ne samo njegova nešto viša potrošnja u odnosu na konkurenciju, već činjenica da Toyota Corolla Cross sa ovim hibridnim sistemom po gradu ne može da ima autonomnu električnu vožnju koja je duža od par stotina metara, a već danas smo pomalo navikli da se krećemo i kilometrima kod standardnih hibrida samo na električnu energiju. I da mi sada očekujemo da Toyota oštro i argumentovano odgovori na to. Inače, brojke što se performansi tiče ovog dvolitarskog hibridnog modela su da do 100 ubrzava za 7,7 sekundi, da je maksimalna brzina 180 km na sat i da ima relativno mali rezervoar od 43 litre zapremine, što nam takođe ograničava onu autonomiju koju sada volimo da merimo kod tih hibridnih automobila, pa da bar može pređe 1000 km. Nažalost, Toyota Corolla Cross, bar što se tiče ove potrošnje rezervoara, ne može preći više od 600 do 700 km sa jednim punjenjem, što bi rekli. Sve u svemu, solidan automobil, Toyota Corolla Cross je zadržao ono što je najvažnije, a to je sinonim kvaliteta Toyote, sinonim da ne razmišljamo. Kad jednom sednemo u Toyotu, znamo da vozimo Toyotu, znamo da ćemo je lako i prodati, znamo da je to automobil koji se neće kvariti i znamo da je to automobil koji nije jeftin. Sad, kad govorimo o ceni, bitno je reći da je kod ove bazne verzije, kod standardnog 1,8 litarskog agregata koji nije hibridni, cena 33.490 €, dakle time se Toyota već potrudila da napravi dobru konkurenciju hibridnim modelima u ovoj klasi, koji su neznatno jeftiniji, ali sad kad već moramo da kažemo, ako biramo između bilo kog Kineza i Toyote, jasan je izbor, dok je kod hibridnog modela koji mi sada vozimo cena uveliko preko 40-42.000 €. Za te pare već možemo mnogo toga da biramo na tržištu i ostaje samo da razmislimo da li želimo da vozimo poznati brend koji nudi proverenu tehnologiju ili želimo za nešto malo manje para da idemo u takozvani kineski rizik. Pa, razmislite, novčanik je u vašem džepu, u svakom slučaju
Toyota Corolla Cross je automobil koji mogu da preporučim onima koji žele da imaju automobil za dugi niz godina, koji žele da imaju automobil koji će ih apsolutno služiti bez ikakvih problema i za one koji ne pate previše od pomodnih trendova. A što se tiče mojih primetbi na menjač i na već odavno viđen hibridni sistem, neću reći prevaziđen, ostaje samo kažemo Toyota, čekamo da imperija uzvrati udarac.